Ulaz u Obrenovac iz pravca Beograda uskoro će dobiti lepši izgled. Prostor u neposrednoj blizini crkve počeće da se uređuje najpre uklanjanjem polusrušenih i nebezbednih objekata. Opština Obrenovac ima nameru da uredi sam ulazak u centar grada. U sklopu toga bit će srušeni svi objekti koji se nalaze preko puta Marketa i Ivana. Imali smo tu veoma veliku pomoć i ovom puta zahvaljujem se termoelektrani Nikola Tesla koja je izvršila eksproprijaciju ovih lokacija i koja će uraditi i elaborat rušenja. Postoji i objekti čiji će imovinsko-pravni odnosi biti rešeni vrlo brzo u nekom narednom periodu. Prema postojećim urbanističkim planovima, na ovoj lokaciji predviđena je veća zelena površina. Da ćemo, zahvaljujući saradnji opštine Tenta, imati jedan mnogo lepši i mnogo bolji Obrenovac. Verujem da ćemo vrlo brzo, već za neki 7 dana, ovaj objekat u potpunosti ukloniti. Dok budu trajali radovi na raščišćavanju ove lokacije, biće postavljena zaštita za prolaznike, kako bi posao bio završen na najbezbedniji način.